samo građani na riziku zbog aktuelne teme terorizma ili nam preti nešto što je van granica. O tome ćemo svakako u nastavku ove druge teme iz štampe prelistavamo sa Zdravkom Ponošem, liderom stranke Srbija Centar. Dobro jutro. Dobro jutro, hvala vam što ste ovdje i evo, hajde da krenemo od ove jučerašnje sednice Saveta za nacionalnu bezbednost. Nakon nje se predsjednik obratio građanima i govorio je o brojnim bezbednostnim izazovima. Kako vam se čine ti podaci koji je iznao i sama činjenica da je iznosio te podatke? Ne znam kako su to mediji izvestili, ali nije to bila sednica Saveta za nacionalnu bezbednost, to je bila sednica proširenog kolegijuma načelnika Generalštaba ovdje na Banjici. To je jedan sastanak na kome bi vojni vrh trebao da izvesti politički vrh o nekim važnim stvarima, ali pre svega da da svoje tumačenje nekih bezbednostnih dešavanja koji se tiču Srbije. Dosta je neobično da su oni opterećivali predsjednika države sa operativnim podacima koji za njega nisu previše važni. Bilo bi važnije da su mu dali tumačenja, a još je neobičnije da je on izašao u javnost prepričavajući to što su oni njemu pričali. A sve to što je on ispričao, što je izgledalo tako da on želi da zabrine, da zaintrigira javnost, da pokaže kako barata podacima, kao što je nekad pokazivao nabrajajući sela gde se gradi neki put. To ništa nije da bi trebalo da izazove posebnu pažnju i još manje brigu stanovništva. To su neke izviđačke aktivnosti u okruženju, pogotovo što se radi, koliko vidim, i o nekim međunarodnim snagama. Mi znamo šta oni rade. U ostalom, nije to ništa ni nelegitimno i to ne ugrožava Srbiju i nije nikakav razlog postojao da se od toga pravi neka drama. Kao što rekao, čini mi se da je to onaj njegov standardni manir da nešto predstavi kao problem i kao pretnju, da bi se on ponašao posle toga kao otac nacije koji će pomilovati naciju po glavu i reći ne brinite, ja o vama vodim računa. A inače je to jedan manir koji on redovno praktikuje, to slikanje s vojskom koje uglavnom odlači pažnju od nekih drugih tema, jer vojska i dalje uživa priličan ugled u društvu. Ne samo što je otac nacije, nego i vrhovni komandant, iako je to, kako sam shvatila, titula koja ne postoji u Ustavu, najnovijem aktuelnom iz 2006. godine. I zamerate mu što se fotografiše sa vojskom? Zbog čega? Pa ne zameramo što se fotografiše ako je odgovarajući povod, a takvih povoda nema tako često, jer da ih ima, slikali bi se i ostali šefovi država u ovom delu sveta u kome mi živimo. Primetili su verovatno ljudi da to nije slučaj u drugim zemljama u Evropi. Ovde je to gotovo svakodnevno. Mislim da i danas ima isto neko slikanje. To znači da to služi u neke manipulativne svrhe. Dobro je što to sad ne radi na način na koji je radio do prošle godine, do Banjske. Tada je to radio u nekim gotovo borbenim manirima, samo je falilo da obuče uniformu. Čak je najavljivo da će obući uniformu i rekao je dobro je dok me ne vidite uniformu i onda je dobio po prstima nakon Banjske i sad se drži podalje od kopnene zone bezbednosti. Sad se slika najdalje do Niša. Eto, on je tokom obraćanja rekao da se, dakle, na severu zemlje da su primećene i te neke izviđačke akcije iz aviona i sa pilotima i bez pilota. Također primećeno je da na severu Kosova, to jest da su primećeni i barjektari koji su se podigli u Đakovici na 5800 metara nadmorske visine sa namerom izviđanja pozicije Vojske Srbije. Onda je rekao i da moramo da poradimo na tome da vojska dobije nove ljude, ali ne u vidu sekretarica i ljudi koji će raditi u administraciji, već i u samoj vojsci. Pa, je li ima ljudi koji žele da rade u vojsci? Najpre taj komentar o bespilotnim letelicama koje je vlast na Kosovu nabavila, pa nisu ih nabavili da im stoje u magazinu, nije to ništa neobično. I sad on barata podatkom na kojoj visini leti i tako. Potpuno gluposti, kaže, koje služe za fascinaciju njegovog biračkog tela. A to da vojska kuburi sa kadrovima, to je dosta stara stvar, nije od juče. Loša stvar je što neko ko je na vlasti već 12 godina to sad, ko zna koji put, konstatuje da je problem. Doduše, godinama se izbjegavalo da se o tome priča, godinama se govorilo kako su mi tenkovska vele sila. Tek čini mi se prošla godina je prvi put javno priznao nešto što sam ja od ranije sugerisao da je problem što nije važno što imaš 200 i kusur tenkova kada možeš da pokreneš više od 100 jer to nema ko da vozi. Sad je taj problem postao još ozbiljniji, ne radi se više samo o tako važnim i kompleksnim specijalnostima kao što su tenkovske posade. Sad više nema dovoljno ni pešadije.
I to je problem koji je on mislio da može da rešava tako da povećava plate. Plate su naravno važne. Mislio je da može to tako da rešava što će imati, ne znam, 5000 specijalaca, što je potpuno besmisleno i to bi mu svaki kompetentan oficir rekao da to ne možeš da nadomestiš specijalnim jedinicama, sve ono što je ostatak vojske, a to je veći deo vojske. Tako da je to jedno nekompetentno igranje sa jednom dosta zahtevnom i kompleksnom stvari koja zahteva stručno usmeravanje. A da li je onda rešenje, izvinjavam se, vraćanje obaveznog vojnog roka? Pa nije rešenje, jer mi smo došli u situaciju zato što ovaj koncept koji postoji, koji naravno stalno treba da se preispituje i da se gleda da li je odgovarajući, nije eksploatisan, nije apliciran u punoj meri, kao što je trebalo kad se u to krenulo. Krenulo se na neodgovarajući način i nedovoljno pripremljeno, govorimo o periodu pre ove vlasti. Ta stvar nije sprovedena dosledno i do kraja kao što se to radi u zemljama koje imaju profesionalnu vojsku. I sad kad je stvar dovedena dotle da je nivo popune jako, jako loš, onda će to neko da reši tako što će odjednom da vrati obavezno služenje vojske. To će možda da nadoknadi da popuni pešadijske jedinice, pa da pitanje šta i tu može da se obuči u tako kratkom roku kao što se pominje. A kako ćemo da nadoknadimo manjak podoficirskog oficirskog kadra koji je sve izraženiji, pogotovo u onim specijalnostima koje se traže i u civilstvu. Govorimo o nekim IT strukama, o inženjerima telekomunikacija, pa čak i menadžerskim poslovima. Oficiri u vojsci su, dobri oficiri su dobri menadžeri i traženi su i u civilnom poslu. To se ne rešava samo visokim platama, nego jednim razumnim sistemom vođenja, dobrom kadrovskom politikom, izvesnošću te profesije. Ne možete da računate da će vam ljudi ostati u vojsci ako dobijaju stanove sistemom brzih prsta. To je poražavajuće, ponižavajuće. Pa udovice nisu mogle da dobiju stan sistemom brzih prsta. Oni su trebali da dobiju stan zato što im je neko poginuo vršeći svoju dužnost. I na kraju imate takve slučajeve kao što je pogubje podoficira na Pasuljanskim, na Pešteru, pa posle vojska beži od odgovornosti za to. Imate takav odnos posmrtno prema majoru Mehiću, imate takav odnos prema Novici Antiću. Sve su to stvari koje štete vojnoj profesiji, vojsci u celini. Da, u kom sada je, da kažemo, statusu gospodin Antić trenutno i dalje u pritvoru? Pa on je strpan u zatvor da ne bi smetao ovoj vlasti. Oni nastavljaju da izmišljaju razloge da ga drže zatvorenog, pokušavaju da od njega distanciraju takozvanu proevropsku opoziciju, optužujući ga za šurovanje, ne znam, sa ruskim službama i takve stvari. A čovjek je eventualno gurnuo im prst u oko zato što se bavio korupcijom i kriminalom u vojsci. Umjesto da odgovore na to, da suzbiju to, oni su čovjeka strpali u zatvor. Uz napomenu ministra odbrane da će on da ukine taj sindikat. Pa nema što on da ukine. Postoje neke stvari koje zakoni regulišu. To je ministar, odnosno sadašnji premijer, zaboravio. Između ostalog, on je u vreme kada je mogao da govori zapravo pričao o tom stanju i upravo onim specijalnim jedinicama koje ste spomenuli malo pre. I stvar je bila da su specijalne jedinice sada u specijalne jedinice hteli da zaposle ljude koji maltene do sada nisu bili u vojsci. Da, takav je konkurs sad raspisan upravo. Da, a oni ljudi koji su već u vojsci, koji godinama rade i koji su oficiri i tako dalje, oni nisu u konkursu. A problem je što sad nema dovoljno tih ostalih ljudi u vojsci, odakle možda se regrutuju ljudi za specijalne jedinice. Pogotovo kad neko ima tako galantan pristup da mu treba 5000 specijalaca, za koje sam već rekao da je besmislen, i onda se poseže za kadrom iz civilstva. I to, kad se ne služi vojska regularno, nego na ovaj način, onda može i to, ali ti ljudi moraju da prođu obuku. I vidimo u nekom konkursu koji su sad raspisali da je to i predviđeno. Ti ljudi koji se prijave najprije moraju da prođu obuku. U svakom slučaju, to mi izgleda kao krpljenje nekih rupa. Razumem da je drama, razumem da je problem, ali najprije ljudi koji su u vrhu vojske morali bi da imaju hrabrosti da političkom vrhu iskrenije i otvorenije kažu gde je problem i da kažu kako se to rešava. Verujem da ima dovoljno znanja da to znaju i mogu da kažu. Kako da kažu kada je rekao Novica Antić pa mu se desilo to što se desilo? Vrlo dobro zapažanje. Slažem se, to možda bude problem, ali čega možda se plaši neko ko već ima 4 zvezdice na ramenu, možda ode u penziju, pa šta? To neki problem da kaže nešto
šefu države i to se ovome ne sudi, on ga penzioniše. Pa bolje je to časno otići u penziju nego biti saučesnik u uništavanju vojske. Vojska se također nije oglašavala, skačem sa tebe na temu, ali nije se oglašavala ni o generalštabu. Odnosno o mogućem rušenju generalštaba. Što mislite o tome? Da. Ja se nadam da je neko iz vojske rekao tom političkom rukovodstvu kakva je emocija i raspoloženje u vojsci na tu temu. Možda nije bilo ni neophodno da se vojska, u stvari vjerojatno je bilo i neprimjereno da se javno oglašava na tu temu, ali svakako je bilo primjereno da su nešto rekli političkom vrhu. Oni znaju da li jesu ili nisu, neka bude tako. U svakom slučaju to nije samo biznis projekat, to ima mnogo kompleksniju dimenziju i to kako građani reaguju. Bilo bi čudno da manje emotivno ili sa manje osjećanja reaguju pripadnici vojske. To je jedno od pitanja gdje se opozicija složila. Da li sada to može da bude ta tačka ujedinjenja, rušenje generalštaba i projekat Jadar? Biće tačaka oko kojih će opozicija imati sličan ili podudaran ili potpuno identičan stav, ali to je više situacijona stvar nego nešto oko čega sad je neophodno neko dogovaranje. Sasvim je sigurno da ako budu neke akcije se preduzimale da će biti nekih razgovora i koordinacije, ali posle izbora na kojima, bar mi koji nismo učestvovali na ponovljenim beogradskim izborima, imamo dosta čvrsto uverenje na kraju i dokaze da je onaj deo koji je izašao na te izbore, da jednostavno ispoštovao dogovor. Teško da možemo da sad te odnose dovedemo na taj zdravi nivo kakav smo imali u decembru na temi generalštaba. Naravno, oko toga se nećemo sučeljavati, oko toga ćemo imati isti stav. Verovatno ćemo se zalagati u svakoj prilici na sličan način, ali da će to biti nešto što će da potpuno opravi odnose nakon takozvanih izbora 2. juna, mislim da nije baš realno. Da. Evo, iz ekološkog ustanka je najavljeno i formiranje novog fronta oko okupljenog, dakle, oko pitanja litijuma. Oni su najavili da će poslati i poziv svim ostalim strankama iz opozicije da se pridruže i to se naravno misli i na koaliciju Srbije protiv nasilja. Jeste li vi dobili poziv? Pa ne postoji Srbija protiv nasilja. To je bila koalicija koja je nastupila na decembarskim izborima i mi smo pod tim brendom nastavili da se borimo za izborne uslove jer smo tražili ponavljanje neregularnih izbora u decembru u Beogradu pre svega. Tako da to je... Ljudi su nastavili da koriste to, ali to više ne postoji. Stigo je neki papir od ekološkog ustanka. Ja mislim da sve što ima tako pretenciozne naslove, neki front, ovo ono da je pretenciozno. Naravno, možemo da razgovaramo. Meni je bilo drago kad sam vidio u Loznici da su tu predstavnici raznih političkih opcija, od zelenih, levih, centra, desnih, iako je taj skup imao naglašen nacionalni ton. Ali ovo je tema koja je viša od svih tih podela. I zanimljivo je bilo da je uz taj naglašen nacionalni ton, da je najveći aplauz dobio, čini mi se, mladi čovjek Bošnjak, koji je iz Karton revolucije, kako se zove ta njihova organizacija, u Bosni koja se bori isto protiv rudarenja litijuma. To pokazuju da postoje teme koje same po sebi objedinjavaju. I ja mislim da je to i tema oko koje verovatno može da se pridobije i dobar deo glasačkog tela, mekog glasačkog tela u najmanju ruku SNS-a, jer i oni sigurno razmišljaju u budućnosti svoje dece, šta će jedno tako nebezbedno rudarenje proizvesti i kakve će imati posljedice na generacije koje dolaze. Da, sa druge strane, predsjednik Srbije kaže da neće krenuti radi ništa sve dok ne dobije garancije da će to biti ekološki bedro. Pa oni su radili sve ovo vreme nakon što je država formalno zaustavila taj projekat. I on je imao tajne sastanke u Briselu na koje sam ja skretao pažnju javnosti prošle godine, čini mi se. I konkretno sam naveo i kada i s kim se sreo. Znači, oni su zvanično zaustavili taj projekat da bi prošli ti izborni ciklusi, a nastavili su da rade, da sastanče sa tom firmom. Na terenu je firma nastavila da otkupuje zemlju i ništa se u stvari nije suštinski zaustavilo, a on je očigledno opterećen nekim rokovima. Vidim da se spominju i neka pisma arbitraži koje je Rio Tinto poslao. Ne znam da li je to tačno, ali vidio sam to iz medija. Očigledno ga oni pritišću od ozgo, neka su obećanja data, neki rokovi teku. Javnost ga pritišće od ozdo. Ja mislim da mi moramo da pritišćemo više, jer ovdje se stvar tiče života budućih generacija, a kod njih je pitanje profita, a njemu je pitanje političkog opstanka.
Ovo je najvažnija politička tema u Srbiji ovog momenta. Ove letnje genocidne teme, to će biti mesec, dva i to će da prođe. I mnoge od njih služe da prekriju ovu važnu temu. To mislite na ovo da nam preti opasnost, da je naša zemlja stalno... Ne samo to, nego standardno imamo to u julu. Uglavnom se to tada malo dinamizira, pa uvek ima neke te sad varijacije borbe za srpski svet, pa razne deklaracije, rezolucije oko dešavanja od pre, ne znam, 60 godina ili od pre 20 godina i pojavi se odjednom razne ideje i predlozi raznih rezolucija i deklaracija oko toga, a gori nam kuća. Evo, govorite o rezolucijama i deklaracijama. Juče je bio ponovo neuspešan sastanak u Briselu povodom normalizacije odnosa između, ne mogu da kažem Beograda i Prištine, nego Srbije i Kosova. Kako gledate na to? Dakle, da li mislite da se iza zatvorenih vrata dešava nešto drugo i koja je poenta sada uopšte tih sastanaka kada se nema pomaka sa mrtve tačke? Pa neće nijedan sastanak na nivou Petković-Bislimi biti uspešan. To su tehnički sastanci i to više služi zato da se ne ugasi vatra. Pa čak i prošli sastanak koji se nije desio u stvari, ali u isto vreme su boravili tamo Vučić i Kurti, isto služi zato da se ne ugasi ta vatra do uspostavljanja nove briselske administracije. Neće se tu ništa dešavati suštinski. Jedino što će se dešavati to je ono što Kurti svo vreme radi, a to je da menja umeđu vremenu situaciju na terenu. On ne dangubi. Vučić dangubi, ali pitanje je što on može više da uradi, jer je izgubio sve što je mogao da izgubi. On se jedino nada povratku Trumpa na vlast, kako će proći američki izbori i da će posle da dođe Grenell i da mu pomogne da se nešto dobije. Onda to je igra očigledno. A kad se promeni kadar u Evropskoj uniji, hoće li onda da se... Ništa se tu bitno neće promeniti. Oni će nastaviti da guraju, da se stvari ka i formalnom priznanju koje se možda neće tako zvati. Jer ovo što je Vučić uradio, on je praktično priznao. A jel mislite da će se nešto promeniti na, evo da kažemo, lokalnom nivou i dalje su ti izbori jedna od tema? Imamo Stari grad gde Bastać i dalje nije odlučio kome će se privoliti. Imamo situaciju i u Čačku, imamo situaciju u Nišu gde je i dalje borba opozicije za svoje mesto i za svoje glasove. Ja mislim da se Bastać odlučio kome će se prevoliti pre izbora. I da tu nema nikog iznenađenja. Nažalost, u Beogradu se dešavaju stvari na koje smo mi, koji nismo išli na te izbore, ukazali da će se dešavati. I ja nisam srećan što smo bili u pravu, ali bilo je prilično očigledno u kom to smeru ide i nema nikakvog razloga da se sad neko iščuđava što se stvari tako razvijaju. U Nišu su stvari kompleksnije. Iskreno, ako mene pitate, ja mislim da su naše organizacije koje nisu izašle u Nišu verovatno trebale još jednom da razmisle o tome da izađu na te izbore u Nišu, ali svi su imali slobodu, oni su odlučili da ne izađu. To niste imali nikakvog uticaja? Ne. Mislim, to je jednostavno bio njihov izbor, svi su imali pravo da samo odluče. Na kraju su rezultati pokazali da bi možda bilo bolje da su izašli, ali to je bio njihov stav. A s druge strane, kad vidite kako se sad raspleće tamo situacija, ima nekih vrlo čudnih javnih nastupa i komentara, ispade da je doktoru Miliću veći problem od toga šta se priča u Beogradu i da je veći problem Beograd nego režim i ako mu je problem režim, onda je problem režim samo u Nišu. Ali to je stvar njegove percepcije i verovatno to nailazi na razumevanje ljudi koji su tako glasali. Ja mislim da stvari teško mogu da se menjaju u ovoj zemlji tako što ćemo da se fokusiramo samo na lokalni SNS i sad raščistimo s kojima se usput, ne znam, negde i kleči i moli nešto. Ja nisam optimista da tako mogu da se menjaju stvari, ali poštujem svačije pravo da se bori za promjenu na taj način. Mora i tamo, ali ne može samo tako. I to je sasvim sigurno. Jel onda mislite da ove tužbe koje će uputiti sudijama povodom niških izbora da neće dati nikakvog efekta? Kao ni do sad. Institucija u kojoj imam najmanje poverenje u ovom društvu, to je pravosuđe. Pogotovo to pravosuđe koje se bavi rešavanjem izbornih sporova. To jednostavno je samo instrument u službi održanja ove vlasti. Nažalost. Mislim, uključujući na kraju i Ustavni sud koji se redovno proglašava nenadležnim za sve. Pa ne znam šta će nam ta institucija. Malo pre ste rekli da već znate kome će se okrenuti Bastać. Kome? Prilično je očigledno. Mislim da tu postoji nekakav
neka kombinacija od pre izbora. Kažem, volio bi da to nije tako, ali pa kao da tu sad ima ne znam koliko strana, šta se svi Kažem, zato što je Bastać gostovao kod nas i u razgovoru sa Nevenom je već rekao da nije do sada razgovarao sa SNS-om, da je dobio samo jedan predlog saradnje od gospodina Radomira Lazovića i da je to sve, ali da i dalje razmišlja. Evo, uskoro bi trebalo definitivno da se donese odluka za nekih nedelju dana. Za manje od nedelju dana, da. Da, za manje od nedelju dana, ali ništa. Pustimo čovjeka da razmišlja. Dobro, onda nećemo njega da diramo, nećemo da ga uznemiravamo ovog jutra. Hvala mnogo što ste govorili za Probudi se, što ste bili naš gost.